Evo danas, šetajući kera na ulici, naiđem, neko izbacio, evo ovaj stub, to je kao neki grčko-rimski, nemam pojma, ili grčki, da li je dorski, jonski ili korinski, nemam pojma, ja se u to ne razumem, ali uz gomilu ostalih stvari, ovaj stubić je izbacio, nažalost za druge stvari nisam imao mesta gde da lagerujem, ali ovaj mi se svideo kao kućni deko, s tim što je ovako ofarban kao da izgleda stari, ali meni se to ne sviđa, ja hoću to da ofarbam u čisto belo, onako picikato. Naravno, nije on njega ostavio onako na ulici da ga neko pokupi, nego ga izbacio sa ostalim stvarima i nažalost malo se okrnio pri dnu, ali mi ćemo to isto da rešimo, tako da malo ćemo to okrpiti, malo ćemo ga prefarbati u belo, pa ćemo da vidimo kako će to ispasti. Krećemo. Naravno, najjednostavnije okrpit ću sodom i super lepkom. Tu bi naravno bio dobar i autogit ili neki git, bilo kakav, ali onda moram čekati da se osuši, vamo tamo. Ovo mi je za 2 minuta gotovo, malo kanem, šmirglica i gotovo. Sad moram paziti, on je keramički, ako mi padne, neće biti ništa od stuba. Mi ćemo to tanko da ne bi morao puno šmirglati, ali opet da bude dovoljno. Mislim da će biti dobro. Pošto je tu malo zadebljanje, teško je to skinuti ravno šmirglom. Ja ću uzeti prvo malo turpiju. Pogledajte, nisam 2 minuta čekao. Uzet ću malo turpiju, pa ću prvo to malko onako poravnati da ne štrči mnogo, opet da ne oštetim ostatak. Evo je skoro pa je ravno. Sad ću malo šmirglom. Imamo ovako šmirglu na sunđeru kao. Mogu i sve preći, cijelu stranicu dobiju. Inače možete staviti šmirglu pa neku daščicu od gore pa da to lepo ravno bude, ali ovo je sasvim dobro, jer samo magicko i bez daščica. Ima još neko zadebljanje, ipak ćemo uzeti daščicu. Evo ovako, jedno drvo koje je ravno s jedne strane, stavite šmirglu, zategnete i onda jednostavno šmirglate da bi to površina bila ravna. Da taj deo sa lepkom ne štrči posle, to će se videti kad se lepo ofarba. Odlično, sad ću preći kompletno sa finom šmirglom. Inače, obično priprema traje barem 2-3 puta duže nego samo farbanje, tako da
Nemojte to ofrlje da napravite, jer posle će se sve videti, svaka tačkica, svaka neravnina. Zbog toga dajte si vremena, lepo to šmirglajte. Pošto je ovo već farbano, ne mora biti temeljna farba, ali bilo bi dobro i temeljnom, a onda ponovo šmirglati, ali onda to traje već 2-3 dana, pogotovo kad je ovako vlažno i hladno vreme. Zbog toga mi ćemo to lagano prešmirglati, znači samo prljavština i neravnine da se skine. Najbolje je to na nekom radnom stolu, ali ja sad ovde stvarno nemam ništa slično što bi bilo meni pogodno, a da opet tamo celu radionicu ne zaprašim. Najbolje je to raditi negde napolju na nekom radnom stolu. Evo i tu ima nešto, neka nalepnica je bila, tako da i to možemo čak ostrugati nekim nožićem, jer će lakše biti nego šmirglom. Naravno, pazimo da ne oštetimo, da to bude kako treba. Mislim da sam sve prešao. Sad to treba dobro izduvati. Najbolje ako imate kompresorom izduvate da ne bude nikakve prašine. Inače, ako imate vremena, možete i vlažnom, onako povlaženom krpom sve to preći, pa će ta krpa pokupiti prašinu, ali onda opet morate da čekate da se suši. Inače, ko hoće da bude perfektno i kad ofarba, sačeka dan, dva, pa onda vodenom šmirglom onda da prešmirgla, pa ponovo ofarba, ali mislim da to nije potrebno, ne treba to da bude perfektno. Ipak je to stub koji će stajati negde u ćošku sobe. Ništa, sad ćemo izduvati pa ofarbati. Pošto ja nemam kompresor, ja ću malo ustima, malo prebrisati krpom i to je to. I naravno, on jeste malo kremkast zato što ili je bila taka boja ili od starosti onako malo požutilo. Ja ću čisto belo da ga ofarbam, evo neki akrilni sprej sam nabavio, tako da to ću napraviti malo napolju, da ne bi mi ovde ta farba letela, tako da idemo napolje da to prefarbam. Naravno, ne idem debelo, preću jedno 2 sloja, 3, tako da ne bi se slivala farba. Sad tanko, samo sam preprskao, pa ću malo sačekati 5 minuta da se osuši malo, pa onda drugi sloj. I od toga društvo, stub je ofarban, spreman za sušenje. Sad ću ga ostaviti barem do sutra da stoji ovde u garaži. Najbolje bi bilo da to ne pada neka prašina, ali nema tu toliko prašine, nadam se da neće se ništa to videti. Inače, brzo se jako suši farba, tako da ja verujem da za sat vremena ja to već mogu uneti u kuću. Nađu za sat, dva da vidim. Inače, hoću da kažem da ovako nešto može svako da napravi. Nije to ništa strašno. Malo čišćenja, šmirglanja, krpljenja, malo farbe u spreju i pogledajte kakav je stup predivan. Tako da će se uklopiti ženi tamo uz nameštaj.
vidjet ćete i sami kad bude gotovo. Sada, društvo, pozdravljam vas za ovaj put. Dajte, subscribeujte se, nemojte da vas bude mrsko da kliknete na subscribe, like, dajte komentar neki, sve mi to koristi da bi bilo više projekata i da bi bili uspešniji na YouTube-u. Do sljedećeg videa, društvo, veliki pozdrav za sve, ćao!